Onda kad dete dođe na svet, mi smatramo da, ranije smo smatrali, da dete se rađa kao tabula rasa ili prazna tabla, što je izuzetno netačno. Zato kažem, ta edukacija je veoma bitna jer se vreme menja, prostor se menja, uslovi se menjaju, sve se menja. Znači, ne možemo stati na ono da mislimo da je dete prazna tabla. Naprotiv, dete je sklop genotipa i fenotipa koji nosi od svojih roditelja. Dete je sklop temperamenta koji nosi u sebe, a taj temperament upravo proizlazi od tog genotipa koji nosi od svojih roditelja. Znate ono kad pričamo o bebama, pa kad kažemo postoji beba koja je mirna i beba koja je loša. Evo primjer, ja imam dvoje dece, imam sina i imam i ćerku. Veoma je razlika, prvo u karakteru, drugo u njihovom temperamentu. Jedna je beba bila izuzetno plačljiva, temperamentna, da ne kažem na momentima i agresivna, koliko beba može da bude agresivna naravno, ali ono zahtevna beba koja vrišti i koja plače. Druga je bila izuzetno mirna i povučena beba. Taj temperament ih odslikava i dan danas. Taj temperament oni nose kroz život. Zato i kažem, kad pričamo o deci, o detetu, veoma je bitno da znamo da se dete rađa sa nekim predispozicijama koje nadalje u životu razviva i procesuira na samo svoj sopstven način. Kakva je primarna porodica? Pa kakav je stepen socijalizacije? Pa kakvo je obrazovanje? Zato kažemo, veoma je bitno kad pričamo o deci da znamo da od osobine temperamenta ili temperamenta koji dete posjeduje, među drugo, najbitno je da se obrati pažnja na reaktivnost i samoregulaciju. Znači, porodica je ta, oba roditelja ili jedan roditelj, nebitno, koji treba da usmerava dete. Reaktivnost, impulsivnost ukazuje na to kakav je temperament deteta, da je to dete malo teže za vaspitanje i odrastanje, a samoregulacija je ona koja više ukazuje na to koliko dete se brzo regulira i kakva je njegova stabilnost i da je to neki temperament koji je možda lakši za odrastanje.